Obrenovački pisci okupili su se na jednom mestu u Sportsko-kulturnom centru u holu ove ustanove gde su izložili svoja dela u okviru trećeg sajma knjiga. Obrenovac je jedno vrlo plodno tle što se tiče umetnika raznih vrsta, dakle i pisaca i slikara i svih onih ljudi koji se bave bilo kojom vrstom umetnošću. Dakle, imamo sjajne fotografe, imamo sjajne ljude koji rade sve ono što smo mislili da je zaboravljeno, da više ne postoji, tako da uskoro imat ćemo i raznih izložbi svih vrsta umetnosti koje drugi gradovi sigurno nemaju. Danas mi je posebno drago da većina obrenovačkih pisaca izlaže na našem malom sajmu i da će svi oni ljudi koji vole pisanu reč doći i moći da pogledaju šta to obrenovački pisci rade i da eventualno kupe neku knjigu ili dobiju na poklon. Sajam knjiga organizuje Sportsko-kulturni centar uz podršku biblioteke Vladek Sentijević i gradske opštine Obrenovac. Zato je sajam otvorio prvi čovek Obrenovačke opštine Miroslav Čučković. Drago mi je što danas mogu da otvorim ovaj susret naših obrenovačkih pisaca sa jednom željom da konačno nakon epidemije se sretnemo svi zajedno u našoj novoj biblioteci. Ove nedelje, evo to je, nije ni slučajnost, kod nas se stvari planiraju. Mi počinjemo i završni čin izgradnje naše gradske kuće koja će biti dom svih pisaca, koja će biti dom svih čitalaca, koja će biti u strogom centru Obrenovca ukras ne samo naše čaršije, nego jedan objekat u kome će moći svoje mesto da nađu svi. Čučković veruje da će u godinama koje dolaze sve više mladih ljudi početi da piše. Ja sam siguran da ove prazne stolice koje danas vidimo ovde zbog korone, jer su naši pisci vremešni, će zameniti jedna ekipa mladih ljudi koji studiraju književnost, jedna ekipa mladih ljudi sa fakulteta dramskih umetnosti, likovnih umetnosti i svega onoga što treba jedan lep, uređen evropski grad da ima. Bez obzira na to što se dosta sredstava ulaže u infrastrukturu, nadležni u opštini Obrenovac neće zapostaviti ni kulturu. Vi ne možete da prođete Obrenovcem da na svaki 300-400 metara nemate jedno veliko gradilište koje je vezano za neke velike javne objekte ili za linijsku infrastrukturu, ali upravo u razgovorima sa ljudima koji se bave tom oblašću sam zamolio da se spremimo za jedan veliki investicioni ciklus i podršku ljudima. Mi kada budemo sve to završili, sve te milijarde dinara u budućnosti treba da uložimo u ljude, u stvaraoce, u one koji će nositi našu kulturu i naš grad. Ta pisana reč, taj trag koji u našem fundusu, i to me raduje, preko 15.000 viška imamo duplih izdanja. To je nešto što je blago ovog grada. Taj novi objekat će sigurno pružiti mogućnost da se ono sačuva. Naši ogranci se, po meni, treba da se šire, posebno u objekte koje ćemo rekonstruisati u narednoj godini, a to su naši seoski domovi, od Grabovca, Ljubinića, Novog doma u Vukićevici, Jasenku, Baljevcu. Na sajmu se predstavilo 20 lokalnih autora i 3 izdavačke kuće. Među njima Jelena Babić-Vasić, rođena Obrenovčanka koja živi u Beogradu. Imam objavljene knjige pesama, Oteto od ljubavi, oteto od života, Voćka i duša, miris ospomena, krugovi ljubavi i sad prvi put prozu Osuđena na bol. Tek nedavno je saznala da Obrenovac ima sajam knjiga. Bila sam pozvana, ali nekako nisam mogla da uklopim. Prošle godine nije bilo, sad ove godine je. Pa sam baš sa radošću i drago mi je da sam došla u svoj rodni kraj. Dara Bijelica predstavila izdanja Obrenovačke hronike i biblioteke Vlada Ksintijević. Obrenovac je inače grad reči, Obrenovcu se piše, samo što mi to ne znamo. Nekako, čini se da smo se osmelili. Govorim prvo o sebi koja je vrlo kasno počela, evo sad spremam za štampu, jednu zbirku pesama i tako. Ali je meni žao što mladog sveta malo piše. Sajam knjiga otvoren je do 3. novembra od 10 do 18 časova.